kod nas lično ovdje na našem prostoru, naravno, oni će probati da zatvore potencijalni front u pozadini, da slome Srbiju i Republiku Srpsku. To meni jako dugo već jasno. Oni ne mogu da dozvole da imaju u svojoj pozadini jednu zemlju koja je raspoložena prema Rusima kao neka potencijalna ruska baza i tako dalje. Oni to ne mogu da dozvole. Mi ne možemo da dozvolimo da postanemo NATO zemlja i to je to. Jer vidiš, se formirao taj jedan blok, ovo što je bilo, zašto su probali Fica da ubiju. Znači, Slovačka, Mađarska, Srbija, Republika Srpska. To je jedan Srb koji preseca praktično NATO pakt na pola. Odseca potpuno dole Grčku, ako hoćeš, i ove, davna je Hrvatska, Crna Gora, to smešno, mislim, članice NATO pakta, ali imaš jedan prosto mostobran gde bi Rusi mogli da dođu, mislim, i da praktično da se krenu u neku akciju. Ja ne mislim da će biti ruski tenkovi, mislim, ne vodi se više rat tako, znaš, to je ovo sad u Ukrajini, ali Rusi čekaju, evo juče je rekao, prekriče kad je to bilo, direktor ove VTB banke, druge najveće ruske banke, da je moment sloma dolara blizu. On je rekao da sve zemlje napuštaju dolare zato što je blizu, znaš, ovoga. I kad gledaš, mislim, šta Putin sad radi, znači sve ove zemlje bivšeg Sovjetskog saveza, evo sad je bio iz Kazahstana, Kirgistana, on praktično okuplja te zemlje bivšeg Sovjetskog saveza i konsoliduju front. Tako da, prema se, bit će prilično turbulentno, mislim, bit će turbulentni dani pred nama, tako da u tom svetlu ovi naši lokalni izbori izgledaju onda sitni, znaš, i ovoga, ali su oni nama važni, kad kažem nama, mislim Srbiji, nama je važno da se vidi raspoloženje stanovništva, znaš, da mi vidimo koliko ljudi u Srbiji stvarno želi da Srbija bude samostalna zemlja. Koliko je to deklarativno, kao što je recimo kod vladajuće partije, da su oni deklarativno veliki Srbiji, ali ako ti ideš ka Evropskoj uniji, ti ne možeš da budeš veliki Srbin. To je prosto vrlo jednostavna stvar. Jer oni od tebe traže da ne budu